I veliki pozdrav svima, moje ime je Aleksandar, dobrodošli u moj novi klip i danas ću da instaliram Wi-Fi router kako bi proširio Wi-Fi mrežu po kući, naravno. E sad, zašto ja uopšte radim? Jednostavno, Telekomov modem nema dovoljnu snagu kako bi mi isporučio internet po celoj kući, jednostavno zidovi su debeli, puno je metalnih prepreka po kući, jednostavno mora se instalirati ovakav jedan Wi-Fi router kako bi mama mogla da koristi internet, a ja kako bi mogao na ulici ponekad da koristim internet kada sam na ulici ili u dvorištu. Pa hajde da pogledamo malo ovaj uređaj. U pitanju nam je TP-Link, model TLVR740N, postoji i ND, s tim da se tamo odvrće antenica, ovde se ne odvrće, ovde je antena od 5 decibela i po meni je ovo jedan od najboljih routera u ovoj ceni. Cena je svega 2000 dinara. Da ga otpakujemo. Znači, tu nam je instalacioni disk, garancija, neka uputstva za podešavanje, mada to nam je ništa potrebno jer se on jako jednostavno šteluje. Naravno, sam uređaj, ispravljač, adapter i kabel za povezivanje, mada to nas ništa ne interesuje. Ja ću odmah to sve da raspakujem. Ovaj kablić je otprilike nekih metar dužine. Su ga zapakovali samo. To nas više ne interesuje. Obožavam da odlepljujem ove nalepnice. Znači, imamo standardno koji kod svakog routera 4 LAN porta, jedan WAN port. Sviđa mi se što je taster za resetovanje može prstom, znači ne moramo ono hemijskom olovkom ili iglom nečim. I ovaj power konektor je promenjen, to jest manje nego pre. Antenica koja je podešavajuća, znači možemo je podešavati u koji god ugao hoćemo, s tim da se ona ne odvrće, to sam napomenuo na početku da uređaj nije ND, već je samo N. Može se montirati i na zid, znači imamo ove dve rupice, tako da je to fino. I ovde pozadi imamo neke informacije tipa koji nam je password ili PIN, to je ovaj ovde broj. Username i password su nam admin, admin, pristupamo na 192.168. 1.1 ili 0.1, to ćemo kasnije da vidimo. S tim da sam LAN kablu povezao već sa računarom. Uključujem ga na napon 220 V. I sada polako lampice kreću da nam trepću. E sada, kada smo router povezali sa računarom, potrebno je da odemo dole na start menu, ako ne znam koja nam je IP adresa. Znači, kucamo cmd, komando, ip, config, config kroz all i pojavit će nam se ovde 192.168.0.1 defailed gateway, tako da kucamo na pretraživač 192.0.1 i pojavit će nam se ovako da se ulogujemo, kucamo admin admin, to nam je default. E sad imamo ovako quick setup, ja neću ovde ništa od quick setup, već ću samo podesiti network. LAN, LAN ću promenuti da bude 192.168.1.2 iz razloga jer mi je ADSL 1.1, da se ne bi sudarali, bunili, da ne bi bilo problema. 1.2, save. Sada treba neko vreme da se restartuje uređaj. I sada će da traži ponovo da se ulogujemo s tim da nam je IP adresa 1.2, znači nije 0.1 kao što je bilo. Znači admin, admin. E sad, pošto smo to podesili, idemo na wireless. Sada ću ja da stavim ovde kako da mi se zove, stavit ću Vesić 2. Save. Security, neću stavljati password, kod mene nema nikad password, ukoliko stavljate password idemo na ovaj VPA kroz VPA 2 i onda ovde ukucamo neki broj šta god hoćemo. Idemo save. I to je to. E sada, pošto smo uređaj podesili, LAN kabel nam više nije potreban. Njega vraćam u ADSL modem, LAN broj 4. Kako bi proverili da je sve u redu, uzimam LAN kabel, uključujem ga u modem, u LAN broj 1. I drugi kraj uključujem u plavi WAN port, znači vrlo je bitno da je uključen u WAN port. I znači, kao što možete vidjeti, trepće nam lampice da je uspostavljena mreža. I da vidimo kako to funkcioniše na mobilnom telefonu. Znači, idemo u podešavanja, Wi-Fi. I evo, kao što možete vidjeti, tu nam je Vesić 2. Znači, konektovat ću se na Vesić 2.
I evo, kao što možete vidjeti, veza nam je uspostavljena. Idemo na jedan speed test. Znači, kao i uvek kod mene, 14,60-70, to je brzina kod mene. Od 20, nažalost, jer sam daleko jako od pošte. A kablovi su užasni. Sad ja nešto uploadujem, pa zato je malo sporiji upload. Ali eto, to je to. Što se podešavanja tiče, to je to. I router sada ide gde treba da mu bude i mesto. E sad, već postoje LAN kabel koji ide iz moje sobe u drugi deo kuće, tako da će on biti iskorišćen za ovaj drugi router. Znači, njega uključujem u LAN 1. I tako da to je to što se tiče podešavanja i montiranja ovog routera. Sad ja sam vidio da stavljaju razne folije na antene kako bi pojačali signal, mada ja čisto sumnjam nema ništa od toga dok ne kupite drugi uređaj s tim ste pojačali internet. Inače, ovaj 740N ima razne funkcije, može i bežično da se poveže na Wi-Fi mrežu, tako da ne mora ići kabel, mada ja meni je sigurnije kad ide preko kabla, ali ne znam kakva je mreža između oba modema, to jest routera i ADSL-a. Inače, ukoliko ste zainteresovani za kupovinu ovog uređaja, cena je oko 2000 dinara, ostavit ću vam link u opis videa, imate u prodavnici Nebo. I to je bilo to, hvala vam što ste pogledali ovaj klip i vidimo se nekim u narednih klipova. Veliki pozdrav!